prvi put čim Srbija, a nadam se da neće nikada, dovede stranca, da kažem, nemam ništa protiv stranaca, ali ne možeš, u klubskoj košarci, ali pričamo o reprezentativnoj, ja je više neću gledati, nikada. I neću navijati za Srbiju, evo javno vam kažem. Ili biste dodali nešto na ovakvu izuzetno jaku? Ne, ovo je jako, da, pa naravno, dobro, pa neću, što bi navijao za nas.